camino. Evo nas još jednom ispred direkcije Rudnika u autu još jednog vozača koji završava serijal emisija Stazama Rudnika Bakra Majdanpek. Nije slučajno što je to gospodin Ivica vozač. Pored Cvrleta, on je isto bio taj koji nam je pružao, da kažem, podršku i koji nas je vozio uvek kad je to jednostavno bilo moguće. U autu smo, on je spreman da krene na put, tako da nećemo dugo da ga zadržavamo, nego bi ga ovako molili da se prvo predstavi našim gledocima, da kaže kako se zove i da kaže recimo koliko dugo radi baš ovaj posao, a posle ćemo o nekim poslovima koje je radio pre ovog. Ivice, izvolite. Ja sam Krohmalni Ivan, radnik Rudnika Bakra Majdanpek, radim 37 godina. Ovaj posao radim 20 godina, pre toga radio sam kao mehaničar u servisu Debelom Lugu. I vi se recite mi, vi ste Majdanpečanin, je li tako? Da, rodom Majdanpečanin. A iz priče, što kažu, kroz putovanja, saznali smo i da vam je, da kažem, da vam je porodica radila u rudniku. Da. Radio mi je otac na površinskom kopu, bio je vozač teških vozila. Majka mi je isto radila u rudniku, u hemijskoj laboratoriji, hemijski laborant. Recite mi, ovaj posao vozača, znači, vidim i vi Cvrle upadate iz Lade u ovako dobar auto, iz ovako dobrog auta u Ladu. Da li vam je to teško, lako, zanimljivo? Pa znate šta, kad čovjek nešto voli, njemu ništa nije teško. A vi volite da budete vozač? Da. A onaj posao ispred, znači kada ste se zaposlili, kada ste prvi put, što kažu, došli u rudnik, ti sa koliko godina? Zaposlio sam sa 18 godina, 73. 19. oktobra. Počeo sam da radim i od tad sve sam u rudniku, tako. Počeli ste da radite u servisu lakih vozila, je li tako? Recite mi, tih nekih prvih dana bilo je davno, ali sigurno se sećate kako ste se osjećali kad ste ušli u servis, da li je bilo ljudi koji su vam pomagali, ako se možda sećate i koji su to bili i na kojim ste konkretno krenuli da radite poslove? Ja sam radio na laka vozila, dolu u servisu u Debelom Lugu. Imao sam dobre majstore, iskusne, gde sam naučio svoj zanat, ali zbog okolnosti zdravstvenih morao sam da ostavim mehaniku i da pređem u vozače. Pa s obzirom da znate mehaniku, znači kada se, ne daj Bože, pokvari nešto na autu, tu ste možete neki, da kažem, lakši kvari da otklonite sami, ili tako? Pa 90%. Ranije, na drugim kolima, otklanjao sam kvarove, ovaj auto je malte ne samo za servis. Teško može da se otkloni kvar, samo direktno u servisu. Recite mi, da li ste vozili i šta ste vozili sve? Pa, krenuo sam sa Ladom, evo, stigao sam do Škode, a vozio sam Omegu, Opela, 2200 kubika, džipa i tako. Dosta ste skromni i vidim da moramo da... Jel možete sada nam ispričati recimo možda neki doživljaj ili sa kopa ili iz vožnje ovako? Cvrleta smo pitali kakav je to... kada ste se recimo prvi put u Ladi susreli sa Holpakom. Znači, da li vam je to bio neki problem, da ne kažem strah ili... Pa i dan danas vlada neki strah kad odem na kopu. Kad niđe teško vozilo, prilikom imilaženje, putevi su dosta uzani i uvek nekako je čovek napet, ima neki strah, ili pak je to ogromno vozilo prema to malom vozilu.
Niste imali neki doživljaj kad je recimo magla, ružno vreme, kiša, ovaj, klizav teren? Pa bilo svega i svačega. Na putu se uvek svašta dešava. Ima i lepih stvari i loših i tako. Dobro, ovaj, jel možete sada nam kažete ovaj, kada ste krenuli da radite u servisu lakih vozila? Tamo ste radili koliko? Pa radio sam 15 godina kao mehaničar. Da li se sećate ljudi koji su radili sa vama? Kako, to nikad se ne zaboravlja. Recite nam neki od njih. Pa od poslovođa Wagner Dragiša, on mi je bio poslovođa, majstori Bata Jović, pokojni Kokan. Ima tu kolega Beslač, Tika, pokojni Zoran Aranđelović, moj učenik. Tako. To vas pitam zato što je ovo serijal, znate i sami, ovaj povodom 50 godina rudnika. Znači, trebalo bi i da se podsjetimo baš tih ljudi koji su nekada radili i da ovi ljudi koji sada rade ovaj, pokažu koliko su zahvalni tim ljudima sa samim sećanjem na njih. Pa bih vas molila onda sad na ovom kraju, pošto se spremate na put, da li biste ovaj, recimo rudarima i svojim kolegama i tako dalje čestitali 50 godina i poželili nešto? Normalno. Ja bih teo da poželim svim rudarima i građanima Majdanpeka taj praznik. U stvari, to je naš praznik rudara, praznik Majdanpeka. Puno zdravlja i sreće. Da, i da ovaj naš rudnik radi što duže. Što duže, normalno. Da radi još 200 godina, najmanje. Najmanje. Naša deca zaposle i unuci i praunuci i tako. Najmanje još 200 godina. Ivice, hvala vam puno, a sad vam želimo srećan put, pa kad bude prilike, ovaj, naći ćemo se mi još koji put, zato što ste vi taj koji će i dalje da nas vozi u rudnik. Normalno, hvala lepo.